čekalo. Evo nas gledamo utakmicu juniora I to je prilika da prokomentarišemo sve ono što se sinoć dogodilo. Ruku na srce, nismo očekivali da se dogodi iznenađenje s obzirom da to Zlatibor ne bi dozvolio jer se bore za opstanak, a sa druge strane ove muke koje su nas pritisle sinoć su bile još izraženije. I taj dug put I onda sve to što se događalo prethodne nedelje sa nekim našim igračima koji treniraju, ne treniraju, to je pesma koju pevamo svaki put I ovaj incident sa Dragaš. Dobro, nije to da ispravim jednu stvar, nije nikakav incident bio, Dragaš je igrao juče. Generalno imao je neke, više bio opterećen sudijama nego igrom, svojim igrom I ekipom. Ekipe, ali ne treba da zameriti, imao je onih dobrih minuta I dobrih utakmica. Patićemo to kao jedan loš dan, već za vikend će moći da ispravi tu grešku. A što se tiče situacije u kojoj se mi nalazimo, generalno je tako, situacija je od prvog dana da imamo problem sa treninzima, pre svega misleći na Skansija I zbog posla jednostavno dečko ne može da stigne na trening I na posao istovremeno. Pokušavali smo sve načine da I članovi upravnog odbora su pokušavali da se promeni to, da on radi samo ujutro, ali do sad nema nikakvih promjena. Što se tiče utakmice, videli ste sami, radi se o ekipi koja je imala domaćinsko suđenje, neću da kažem baš. A ja sam tu povezao Dragaša sa tim. Stvarno smo ušli neku nervozu, možda I od velike želje da pobedimo, ušli smo neku nervozu. Sudije su nam dodatno uveli tu nervozu po sudijskim odlukama. Mi smo ono u prvom minutu bili u bonusu. Znate vi ko je to pritisak da vi 9 minuta branite, da znate svaki faul je sigurno dva bacanja za protivnike. I mislim da su nas ubacili jedan kontraritam. Skansiju su odmah odsvirali u prvi minut dva faula. Tu smo izgubili neku rotaciju. Ali dobro, o tom, bože moj, mislim da se na greškama uči. U toj trećoj četvrtini kad su izjednačili neki kriteriju mi smo počeli da igramo, o tome svedoče da se 17 razlike u jednom trenutku bilo 7 I bukvalno smo krckali tu razliku poen po poen, ali nažalost nismo imali dovoljno snage, bilo je samo 5-6 igrača raspoloženih u terenu, ali dobro, nadam se da ćemo tu grešku ispraviti još za vikend I probati da pobedimo Srem kod kuće I da jednostavno nastavimo onako gde smo stali prošle.